Danas obeležavamo jedan specifičan jubilej, možda najlegendarnijeg Mercedesa od svih do sada. Koji je po tebi od ovih prava E-klasa? Koji je po tebi onaj koji je baš simbol svega? Ja mogu ti kažem koji je moj najomiljeniji. Pričamo o automobilu koji je, bar što se nas tiče na Balkanu, sasvim sigurno simbol Mercedesa, automobilu koji je stigao do 16 miliona kupaca. E pa da saznamo zašto je to tako. Eržika! Gde si, mladene? Elza, gde Luftballon? Gde je tebi taksimetar? Emisija Sat, nedelja, na prvom programu RTS-a.